A je, dođe mi ja u redu, kako ne, da. Dođe mi redu. Neko radi. Hoćete... Celer. To mi se sviđa. Ja ću jedan celer. Dobar dan, poštovanje. Ovo su naše učenice. Učenice, drago mi je, Bog. Koja škola? Vinogradska, sjajno. Moja mama je bila medicinska sestra, patronaža. I tako da sam ja, evo, vezan na neki način uz te sluke. Pozdrav, Bog. Lijepo. Ja ću jedan cijeler, možemo se... Može? Sam ćeo ovo izgleda to. Šta nam teško, što je sad? Svi se zajedno.